Dobar dan. Baba Marta nas nije toliko iznenadila ni kišom, ni snegom, ni mrazom, koliko vetrom, koji je u pojedinim trenucima bukvalno zastrašujuće zavijao. Podizali su se negde i oblaci prašine, pa se prenala vest da imamo peščanu oluju. Najozbiljnije je bilo na putu između Bačke Topole i Subotice, gde je više od 10 vozila učestvovalo u lančanom sudaru. Na sreću, niko nije poginuo. O tome koliko je sve bilo dramatično, svedoči i snimak javljanja našeg današnjeg kolege Tonija Bedalova. Izuzetno jak vetar duva i dalje ovde peščana oluja i možete sada da vidite vozila koja su učestvovala u sudaru. Prema poslednjim informacijama 14 vozila je učestvovalo i od toga vidimo za sada jedno teretno i dalje veoma slaba vidljivost. Ono što smo do sada saznali prema prvim informacijama da nema poginulih osoba. U Subotičkoj bolnici kažu da su trenutno zbrinuli 7 osoba, ali da nijedna do sada nije životno ugrožena. Samo ću da vam kažem da je Toni visok skoro 2 metra, pa onda možete zamisliti koliko je jak taj vetar kad je njega uspeo da zaljulja. Zastrašujuće je bilo i u pojedinim delovima Beograda. Na sreću nije bilo veće štete, niti je bilo nevolje. Naša Sanja je trenutno na vrhu jednog novobeogradskog solitera. Sanja, vetar duva, vidim te. Na kojim su mestima u Beogradu danas najjače mogli da se osete udari vetra? Tako je, vetar duva i u Beogradu, ali Toniju Bedalovu je mnogo lakše zato što nema dugu kosu pa može da se vidi, ali ako imate dugu kosu ne vredi vam ni da nameštate frizuru po ovakvom vetru. Najjači vetar duva, kažu, na Novom Beogradu, na Topčideru i na svim onim otvorenim delovima grada. Mi se nalazimo na krovu jednog novobeogradskog solitera ovde u bloku 70A i tako je, vetar duva jako, kažu meteorolozi, sa udarima i do 14 metara u sekundi, trenutno to je negde oko 55 km na sat. Kažu da će vetar duvati do kraja dana ovako, da će se tek tokom noći krenuti u neki blagi smiraj i da sutra u toku dana ne bi trebalo da bude ovako jakog vetra. Inače, bili smo svedoci da su se promenila sva godišnja doba danas, negde oko 14 sati mogli smo videti da pada i sneg i krupa, kako to meteorolozi najavljuju i kako zovu tu meteorološku pojavu koja se javlja uglavnom na kraju zime, a krupa je ništa drugo nego usitnjen grad. Inače, javno komunalno preduzeće Gradsko zelenilo intervenisalo je danas 4 puta jer su pala stabla na saobraćajnice, jedno kod škole na Novom Beogradu, 2 na Topčideru i jedno kod Ruda. Mole se Beograđani naravno da se jave na njihove telefone koji su dežurni 24 sata ako dođe do još nekog rušenja stabla, kako bi mogli i da dođu i da blagovremeno odnesu. Možete vidjeti i grad kao na dlanu odavde. Evo sada trenutno je izašlo i sunce. Kažem, menja se vreme zaista i sekunde u sekund. Čas je kiša, čas je skroz, ovako bude mračno. Pa evo sada sunce. I ne znam da li možete vidjeti i mostove iza mene. Oni su prilično opterećeni. Velika gužva i na Slavi. Bio je prekid u radu trolejbuskih linija zbog nestanka struje. Takođe Gazela, opterećen pravac i dve saobraćajne nezgode u Surčinskoj i Ugrinovačkoj ulici oko 15 časova i oko 14 časova, a u obe saobraćajne nezgode učestvovali se autobusi na liniji 601 i 612 u 15:02 minuta u Surčinskoj ulici. Sudarili su se autobus na liniji 601 i automobil i u toj saobraćajnoj nezgodi povređene su dve devojčice starosti 14 i 15 godina koje su ekipama hitne pomoći prevežene u Tiršovu ulicu. Slađo toliko sa novobeogradskog krova. Hvala ti, Sanja, siđi polako sa tog krova. I danas smo praktično 4-godišnje doba imali sva 3 u Beogradu. Hvala nam je samo leto, ali možda u nekoj drugoj situaciji. Evo šta još između ostalo gledate danas u Hronici. U porodilištu u Višegradskoj potvrđena je korona kod beba koje su rođene 26. marta carskim rezom. Da li će to nešto promeniti u proceduri prijema trudnica u bolnice? Zgrada nekadašnje ložionice dobije potpuno drugačiji izgled i funkciju. Ko će se najviše obradovati novom zdanju?
Svi problemi su rešeni, svako je dobio ono što je hteo. Tako se činilo na kraju prve sezone. Šta se dešava u nastavku serije U klinču, čije emitovanje počinje za vikend. Mihajlo Verulović Bojaž je gost Hronike. A Prvi osnovni sud u Beogradu saopštio je danas da na osnovu presude koju je doneo 2018. godine, devojčica koja je pronađena, zatvorena u zapuštenom stanju u Mirjevu, nije poverena ocu na samostalno vršenje roditeljskog prava. Sud navodi da je te godine doneo pravnosnažnu presudu kojom je delimično lišio roditeljskog prava majku na T, u preostalom delu tužbe gde je traženo da se majka potpuno liši roditeljskog prava, a otac delimično. Tužbeni zahtev je odbijen, kao i predlog oca da sud odredi privremenu meru kojom bi do pravnosnažnog okončanja postupka maloletno dete bilo povereno njemu radi samostalnog vršenja roditeljskog prava. Odluka je, kako navode, doneta na osnovu nalaza i mišljenja Komisije sudskih veštaka, klinike dr. Laze Lazarevića. Iz obrazloženja presude proizilazi da je rešenjem Gradskog centra za socijalni rad maloletnoj LP priznato pravo na smeštaj u ustanovu za zaštitu odojčadi, dece i omladine. I suda takođe navode da je to bio poslednji postupak koji je vođen za vršenje roditeljskog prava nad maloletnom LP pred Prvim osnovnim sudom u Beogradu. A policija traga za 38-godišnjim Urošem Pašaljnićem iz Beograda, osumnjičenim za nasilje u porodici, zapuštanje i zlostavljanje maloletne osobe, kao i kršenje porodičnih obaveza. Policija moli građane da ukoliko ga prepoznaju ili imaju bilo kakvu informaciju o njegovom kretanju, to prijave na broj telefona 192 ili 011 2751 630. Gost Hronike danas je profesor dr. Zoran Đurđević, rektor Kriminalističko-policijskog univerziteta. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Slušali ste ovu vest i sigurno ste već čuli. Dosta se o tome govori u medijima. Ova vest je uzburkala javnost. Koliko je važna ta saradnja policije sada sa građanima? Od saradnje policije i građana zavisi efikasnost policije. Ono što je jako važno da svi razumemo, to je da policija je najodgovornija za bezbednost. Ali bezbednost nije samo problem policije. Bezbednost je problem svih nas. Tako da molim sve građane da razmisle, da pozovu policiju, ne samo kada je ugrožena njihova bezbednost, već kada posjeduju informaciju da je ugrožena bezbednost bilo kog, od komšija do onih ljudi sa kojima žive u okruženju. A znate šta, moram sad da vam postavim jedno pitanje. Evo sad policija poziva građane da se jave. Ljudi se obično plaše. Znate, obični građani kažu šta će meni to da se ja sad petljam sa policijom. Da li građani koji se jave policiji u ovom ili nekom drugom slučaju mogu da ostanu anonimni? Naravno da mogu da ostanu anonimni. Ono što je jako važno, nema razloga da se bilo ko plaši da bilo koju informaciju vezanu za krivično delo prijavi policiji. Prijava policiji predstavlja osnov da možemo da preduzmemo sve one mere i radnje iz naše nadležnosti, a samim tim, ako budemo preduzeli na vreme sve mere i radnje, neće doći do ovakvih situacija kao što je došlo. Da smo imali informaciju ranije, mi bi ranije reagovali, a tada bi i to dete i bilo koja žrtva mogla biti zaštićena. Dobro. Znači, građani su korisni, ali tako to pokazuju iskustva iz ranijih slučajeva u ovakvim situacijama? Bez građana mi ne možemo. Od saradnje građana i policije zavisi naša efikasnost. Jel to kažete i vašim studentima? Apsolutno. Dobro. To vas pitam zato što je u toku konkurs odnosno prijavljivanje za upis na Kriminalističko-policijsku akademiju. Koliko studenta primate? Kada je u pitanju Kriminalističko-policijski univerzitet, ono što moram da kažem, da svi mladi ljudi kojima je čast, humanost, patriotizam, nešto što predstavlja sistem vrednosti koji posebno neguju, oni koji žele da svoj radni vek stave u službu građana, u službu zaštite građana, treba da izaberu Kriminalističko-policijski univerzitet. Kada je u pitanju broj studenta koji mi primamo 80 studenta na osnovnim akademskim studijama, 20 studenta na osnovnim strukovnim studijama, 20 studenta na osnovnim akademskim studijama informatike i računarstva i 10 studenta na osnovnim akademskim studijama forenzike. Koji smer tu njima bude najinteresantniji? Informatika i računarstvo i forenzika, pretpostavljam. Ono što je jako važno, svi mladi imaju svoje neke vrste želja. Tako da oni biraju studijski program u odnosu na želje. Najveća konkurencija na osnovnim akademskim studijama kriminalistike.
Međutim, u posljednje vreme možemo reći da je povećan broj kandidata i na ostala dva studijska programa, jer imajte u vidu da je informacijona bezbednost, borba protiv sajber kriminaliteta, nešto što predstavlja zahtev društva da podignemo na viši stepen efikasnosti, utiče i na mlade ljude da izaberu i taj studijski program. Ono što je, kada je u pitanju forenzika, vrlo dobro znamo da bez dokaza nema krivice, a samim tim mesto forenzike je jako važno u postupku dokazivanja, jako je važno u radu policije, u radu tužilaštva. U čemu još, osim na prijemnom ispitu, studenti treba budu uspešni da bi bili upisani? Zavisno od studijskog programa, tako je i, da tako kažemo, osmišljen prijemni ispit na Kriminalističko-policijskom univerzitetu. Kada je u pitanju osnovne akademske studije kriminalistike i osnovne strukovne studije kriminalistike, studenti polažu ispite iz srpskog jezika i književnosti, opšte kulture i bazično-motoričke sposobnosti. Kada je u pitanju studijski program informatike i računarstva, tu polažu prijemni ispit iz matematike i informatike, a forenzike polažu prijemni ispit iz matematike i hemije. Pretpostavljam da tu sad nema veće razlike da li momci ili devojke. To je sada potpuno podjednako interesantno, pogotovo kad čujem koji su smerovi. Ono što moram da vam kažem da je podjednako interesovanje kako dama, tako i kolega muškaraca. I moram da vam kažem da u poslednje vreme naše rezultate govore da su dame izuzetno uspešne na našem univerzitetu. Ono što jeste negde važno je da otprilike većina ili gotovo svi imaju posao po završetku. Svi studenti, odnosno svi koji kandidati koji budu primljeni na Kriminalističko-policijski univerzitet, potpisat će ugovor sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, kojim će Ministarstvo unutrašnjih poslova se obavezati da ih posle završetka studija primi u radni odnos, naravno ukoliko ispune sve te uslove iz ugovora, a jedan od najvažnijih uslova da za 5 godina završe studijski program koji su upisali kada su u pitanju osnovne akademske studije, a 4 godine kada su u pitanju osnovne strukovne studije. Dobro, to praktično znači da oni prilikom upisa prolaze sve one provere, je li tako? Apsolutno. To je jedan od delova prijemnog ispita. Svi kandidati koji konkurišu na univerzitet moraju da prođu bezbednosne provere i moraju da ispunjavaju one uslove za zasnivanje radnog odnosa. Jasno, to vas pitam. Da, to vas pitam zato što kažete da automatski dobiju posao. Ostalo je samo da nam kažete do kada je konkurs otvoren. Konkurs je otvoren do 13. aprila, tako da prosto ima još dovoljno vremena, ali ja bih želeo da pozovem sve kandidate da što pre konkurišu kako bi što pre saznali rezultate koji će ostvariti na prijemnim ispitima. Hvala vam i srećno. Hvala i vama. Proba male mature je završena i većina škola trenutno pregleda testove. Poslužit će učenicima da vide na čemu još treba da rade, ali i sastavljačima testova koji će u odnosu na rezultate odlučiti koja će verzija biti najbolja i kako će zapravo to sve izgledati kada zaista budu polagali maturu. Kako kažu, đacima probni test najviše služi da provere svoje znanje. Pa, iskreno mislim da će biti lakše, zato što sada sam na probnom video svoje greške i sada mogu više da ponovim i da primim i uradim najbolje što mogu. U matematici su mi bili najteži zadaci gde sam morala da pokažem postupak zato što sam se plašala da nešto ne pogrešim ili tako nešto i onda bi izgubila ceo poen samo zbog jedne male greške. Pošto sam izabrao istoriju kao izborni predmet, trebam da obratim pažnju na ljude najviše, ne na godine, nego na ličnosti. Pa ja sam malo učio, malo pogađao, malo pogodio, malo promašio. U osnovnoj školi Drinka Pavlović 112 osmaka je za vikend polagalo srpski, matematiku i jedan od 5 izbornih predmeta. Ovaj kombinovani test je imao pitanja koja još uvek nisu prešli, recimo iz istorije, iz fizike, i to im je bilo onako nepoznato. Meni je to pokazatelj da deca ipak se pripremaju i uče u školi. Bez treme i pažljivo čitati postavljena pitanja, to su na probnom testu naučili osnovci škole Nikola Tesla. Shvatio sam da ne treba da brzam i da žurim sa svojim odgovorima, nego ako na neki zadatak nisam potpuno siguran, da preskočim, da se vratim na zadatak kasnije. Kod srpskog smo imali dosta zaokruživanja, a ja sam očekivala da će biti ono da ja mogu da napišem svoje mišljenje oko teksta. U srpskom je poteškoća bilo sa pravopisom, stilskim figurama, ali 2,5 meseca ostalo je do prave male mature, sasvim dovoljno vremena da se znanje dopuni. Baš danas kada sam razgovarala sa njima, oni su rekli
pročitamo mi onaj prvi tekst i uspemo lepo da zaključimo i uradimo one zadatke iz gramatike, ali onda na kraju dođemo i poslednje pitanje opet nas čeka veliki tekst. Da i njega analiziramo. Kaže, nekako im je to bilo zamorno. Rezultati ostaju u školama. Baš sam uzao dva odeljenja ovde kod nas. U jednom odeljenju to stupanje skoro 20%. Znači manje nego što je bilo za očekivati. Tako da ostaje da se napravi jedna kompletna analiza da vidimo šta je uzrok. Đaci su već izabrali predmet koji će polagati umesto kombinovanog testa i više nema mogućnosti za promenu. Iskreno se nadamo da će to postići dva efekta. Prvi je da deca imaju bolje rezultate na tom trećem testu nego kad je bio kombinovani. I drugi, još važniji, je da ih malo rasteretimo, jer do sada su oni spremali 7 predmeta, a sad već nadalje 3. Testovi za malu maturu u junu se štampaju. Iskustvo pokazuje da su rezultati u junu uvek bolji od onih na probi u martu. U porodilištu u Višegradskoj potvrđena je korona kod beba koje su rođene 26. marta carskim rezom. Da li će to nešto promeniti u proceduri prijema trudnica u porodilište? Sanja, šta si uspela da saznaš? Tako je, svi smo čuli za tu vest danas i ono što je najvažnije da kažemo da je stanje beba koje su rođene carskim rezom između tog perioda koje si rekla u najavi, da je njihovo dobro opšte stanje, da se u deca dobro i da se one nalaze u izolovanom potpuno bloku, što znači da nisu u dodiru sa drugim bebama. Među osobljem nije bilo slučajeva sa simptomima i znacima infekcije, ali testiranjem osoblja dodatno je obezbeđeno da sa decom radi COVID-negativno osoblje. Znači, to su bebe koje su rođene carskim rezom 26.3. ove godine i dodatno je danas izvršen obilazak odeljenja u cilju kontrole i primene preporučenih mera. U skladu sa preporučenim merama u odeljenju se neprekidno vrši pojačan nadzor nad infekcijama i osoblje nosi propisanu zaštitnu opremu. Ono što jeste važno da kažemo da ovo porodilište i dalje prima bebe i porodilje i da je za zdravu decu, ali kao i za potencijalno ugroženu decu COVID-om, postoje dva potpuno odvojena odeljenja, tako da za sada zaista nema razloga za brigu, poručuju iz ove ginekološke ustanove. Slađo. Hvala ti, Sanja, na uključenju. A u rešavanje problema izgradnje nove autobuske stanice uključilo se i Ministarstvo financija. Prošlog leta i grad je obećao da će pomoći preuzimanjem ovog posla od BAS-a. Slika na gradilištu u bloku 42 ipak i dalje nepromenjena. Osim čuvara na gradilištu buduće autobuske stanice u bloku 42 nismo zatekli nikog drugog i tako je već neko vreme. Od sklapanja ugovora sa BAS-om koji je od grada dobio zemljište i trebalo je svojim sredstvima da finansira izgradnju, prošle gotovo 7 godina, a kraj radova se ne nazire. Projekat je, pokazalo se, počeo po onoj narodnoj, ražanj pripremljen, a zec još u šumi, jer je deo parcele, iako ne tako veliki, bio u privatnom vlasništvu. U katastru su oni i dalje upisani kao vlasnici. Pompezno najavljan počet 2016. godine, kad je sklopljen ugovor između grada Beograda i Beogradske autobuske stanice o izgradnji, i da će trajati jako brzo, jako kratko, ali kao što vidite ovde, već je 7. godina, ovo nije ni blizu završetka radova. Po zvaničnim podacima BAS-a, u ovo ovde što je urađeno trenutno, što se vidi iza nas, uloženo je 21 milion eura sredstava, što iz kredita, što iz redovnog poslovanja. Što nama zvuči zaista previše. BAS je uložio velika sredstva, ali su prihodi ovog preduzeća znatno opali od početka epidemije koronavirusa, dok su radovi drastično poskupili. Zato ova firma nema sredstava da završi projekat. Mi smo dobijali sukcesivno dozvole za gradnju. Drugi deo smo dobili 21. oktobra 2021. Tu moram da naglasim da je cena radova kad je počeo projekat bila sve zajedno 24 miliona eura. Dobijanjem druge dozvole za nastavak radova cena se drastično menja, tako da taj samo drugi deo radova košta 49 miliona eura. Što BAS ne može iz svojih prihoda da nastavi da gradi.
Kako je koji rok za završetak stanice isticao, objavljivan je novi, ali ih radovi na terenu nisu pratili. U julu prošle godine gradski čelnici objavili su da je BAS prihvatio sporazumni raskid ugovora i da će mu grad isplatiti novac koji je uložio. Najavljeno je tada da će grad stanicu završiti za nekoliko meseci. Ispostavili su da to nije tako jednostavno, jer ne samo da treba utvrditi koliko novca mora da se isplati BAS-u, već ta sredstva, ali i ona za završetak investicije, treba obezbediti, a reč je o milijardama dinara. U Ministarstvu financija su nam potvrdili da se radi na rešavanju problema, ali nikakvu zvaničnu informaciju o tome dokle se stiglo nisu imali. Nisu se oglasili ni predstavnici BAS. Ukoliko BAS nezadovoljan ponudom ministarstva pokrene sudski spor, to bi moglo da odloži preseljenje za još nekoliko godina. To što stanica nije završena za građane i nije toliko loša vest, jer stara stanica funkcioniše uobičajeno. Međutim, na njen rad mogli bi da utiču radovi na starom Savskom mostu, koji su najavljeni već za jun. Evo je vesti koje je upravo stigla. Prvo osnovno javno tužilaštvo saopštilo je da je pronađen i uhapšen otac osmogodišnje devojčice za koga se sumnja da je zanemarivao i zlostavljao svoju ćerku. Više informacija u našim narednim informativnim emisijama. A sve više građana koristi usluge e-uprave kako bi različite poslove od upisa dece u vrtiće i škole do dobijanja različitih dokumenata obavili bez čekanja u redovima. Mihajlo Jovanović, ministar informisanja i telekomunikacije, gost Hronike, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Nekako smo se mi sada podsjećali, vi ste zapravo bili ste pionire uprave i nekako je sve to, jeste krenulo ranije, vi kažete dve godine pre korone, ali nekako ono s početkom korone i vanrednim stanjem eksplodiralo. Korona je nametnula to da građani počnu da koriste e-upravu i druge usluge koje smo razvijali godinu, dve dana pre toga i praktično je pokazala značaj elektronske uprave kada je ona eksplodirala. Podsjetimo se da je i nastava bila online, da smo za 48 sati prešli na tu online nastavu. Upis u vrtiće kad je bilo vanredno stanje bilo moguće samo elektronski. Interesantno je da se građani naviknu na dobre stvari i sad kada je prošla korona, recimo, postalo je standard da se upisuju deca u vrtiće online preko portala elektronske uprave. Šta kažu podaci? Zašto najčešće građani koriste upravu? Osim za te neke prijeva za upis u vrtić, prijeva za upis u školu, pretpostavljam da se i dokumenta koje se ne naplaćuju najviše uzimaju preko e-uprave. Da, dosta se zakazuju termini za lične karte i pasoše, pošto građani moraju... I to može preko e-uprave? Tako je, moraju da odu bar jedan put. E onda lepo preko e-uprave mogu da zakažu taj svoj termin. Interesantno je da zamena vozačke dozvole može u potpunosti da se uradi preko portala i ona preko pošte stiže na kućnu adresu, tako da više ne mora da se ide uopšte u policijsku stanicu za novu vozačku dozvolu. E sad moram da vas pitam, da li, pošto postoje neki drugi sistemi koji takođe funkcionišu po sličnom principu kao je uprava, ali nisu tako, kako da kažem, savršeno dobri. Ovde stvari funkcionišu, to smo utvrdili u toku korone. Da li bi ti sistemi mogli da preuzmu to nešto od vas, pa da i oni funkcionišu malo bolje? Evo, konkretno, da me niko ne shvati pogrešno, recimo zakazivanje kod lekara, to baš ne ide tako jednostavno. To je malo komplikovano, pa se izgreši, pa svašta tu nešto bude. Ima puno posla u digitalizaciji, pogotovo u digitalizaciji zdravstvenog sistema. Mislim da je razlog zašto je to tako dobro upravo u kancelariji za IT, upravo koja je nastala pre 5 godina, gde postoji jedno jezgro od ličnih inženjera koji su posvećeni razvoju elektronske uprave i naravno to je samo vrh ledenog brega digitalizacije. Upravo će u ovoj vladi biti fokus na digitalizaciji zdravstvenog sistema. E, dobro. A onda čekamo da to popravite. Umeđu vremenu, ono što ste krenuli, čak i u ruralnim predelima se očekuje da internet bude dostupan i da nekako zaista to bude ono što bi se reklo da svi budemo online. Interesantan je podatak da čak 25% teritorije Srbije nema brzi internet. To su uglavnom sela tamo gde nije opravdano ekonomski da se uvodi internet i zato je jedan od najbitnijih projekata ministarstva uvođenje tog ruralnog brzog interneta. Naš plan je da do 2025. godine u svakom selu u Srbiji uvedemo brzi internet, veoma ambiciozno, i tu investiramo skoro 120 miliona evra da bi došli u preko 700 sela i 120 hiljada domaćinstava povezali na brzi internet. I naravno, ti građani dobijaju mnogo. Dobijaju prvo elektronsku upravu i mogućnost
da komuniciraju sa mnom upravom preko interneta. Hoćete ih paralelno nekako i obučavati i pomagati im bar u početku da se naviknu na to. Jer i mi smo vežbali, budimo iskreni, kad smo krenuli sa e-upravom, čak smo i mi morali da se navikavamo kako stvari funkcionišu. Apsolutno. Dakle, mlađi, rekao bih, građani lakše savladavaju i pristupaju i e-upravi i drugim sadržajima, jer pored e-uprave to je bitna i ta digitalizacija prosvete. U tim selima postoji isturena deljenja škola i zato nam je bitan svaki đak. Želimo da sve ono što imaju deca i u najvećim gradovima, kad je u pitanju digitalna nastava, digitalni sadržaj, imaju i oni u tim svojim isturenim odeljenjima škola. Eto, ono što sam ja rekla u najavi, u Beogradu se rekonstruiše zgrada stare ložionice. Ko će se tu najviše radovati? Ko ima razloga se raduje? Imaju razloga se raduju svi. To će postaneti kreativni centar Beograda, centar koji će obilaziti, rekao bih, i turisti, gde će postati centar okupljanja, ali pre svega kreativni mladi talenti koji se bave umetnošću, koji se bave digitalizacijom. Tu će biti i kreativni inkubator gde svi oni koji se bave umetnošću i stvaralaštvom mogu da dođu, da nađu svoj prostor gde žele da rade. Tu će biti i nova zgrada, aneksa ložionice gde će se naći elektronska uprava i gde ćemo zajedno s građanima zapravo razmišljati o tome kako da razvijamo nove usluge elektronske uprave. I eto simbol koji je nekad bio mesto gde su se čuvale lokomotive, simbol druge industrijske revolucije, sad posle 100 godina, a 1925. je sagrađena ložionica, praktično skoro posle 100 godina postaje simbol četvrte industrijske revolucije. E sad, ono što negde svi moramo da primetimo, to je da Srbija zaista napreduje u IT sektoru. Sve više, recimo, stranih firmi koje dolaze ovde kod nas, što je dobro, ljudi dobiju posao i to su uglavnom dobro plaćeni poslovi. Gde smo mi, ako nas poredite sa svetom? Znam da imate veliki projekat i u Kragujevcu. Tako je. Podaci i objektivna merenja uspeha e-uprave govore o tome, recimo, da smo prema nekim pokazateljima Ujedinjenih nacija jedna od 10 zemalja na svetu koja najbrže raste kada je u pitanju e-uprava. Svetska banka je, recimo, rekla da smo četvrti u Evropi po toj brzini digitalne transformacije, a za to nam je potrebna domaća pamet. U Srbiji postoji 4 naučno-tehnološka parka, ali evo u Kragujevcu da smo napravili taj veliki data centar u kome čuvamo podatke, idemo korak dalje, pravimo inovacioni distrikt. A to je šta? A u njemu će biti mnogo toga. Biće prvo mesta za sve one strane kompanije koje čuvaju na komercijalnoj osnovi svoje podatke u državnom data centru, kao što su, na primjer, IBM ili Oracle. Tu pravimo i nacionalni centar za informacijonu bezbednost. To sve postaje ozbiljnije i značajnije u 21. veku, ali bit će i mesto okupljanja kreativnih ljudi iz Kragujevca i srca Šumadije. To su sve dobre vesti. Ja moram da vas pitam jednu stvar. Vi ste i ministar informisanja. Sve vreme ste ovde u studiju. Sigurno ste čuli i ovu vest koja je zaista, pa slobodno mogu da kažem, zgranula i zaprepastila sve ovde, osmogodišnjoj devojčici. Kako vi komentarišete, kako vidite izveštavanje medija u ovom slučaju? Strašna vest koja je naravno zapanjila sve građane i ima puno posla za mnoge državne organe koji su reagovali. Videli smo javno tužilaštvo Ministarstva unutrašnjih poslova. Kao ministar informisanja apsolutno osuđujem senzacionalizam onih medija koji su to iskoristili da prikažu podatke građana, da pokažu neodgovarajuće fotografije i očekujem i reakciju udruženja i medijskih i novinarskih udruženja i Saveta za štampu, a sam osuđujem takvo ponašanje nekih medija. A može li ministarstvo nešto tu i koja je to ta crvena linija preko koje ne sme da se ide? Može ministarstvo dosta, ali ne može ministar da ide i da opominje medije, nego moramo to da radimo sistemski. Prvog dana kada sam postao ministar informisanja, formirao sam tim i radnu grupu zajedno s medijskim i novinarskim udruženjima koji intenzivno rade našim temeljnim zakonima u ovoj oblasti, to je Zakon o javnom informisanju i Zakon o elektronskim medijima. I ovih dana otprilike radne grupe završavaju svoj rad. Mislim da će to biti značajni zakoni koje će pokrenuti i pomeriti oblast medije i informisanja. Niste mi rekli samo šta je crvena linija? Znači, osuđujemo to što kršenje kodeksa novinara i oglašavanje podatka građana i zloupotrebu zarad senzacionalizma. Dobro. To je borba za rejting. Ali čekamo da vidimo šta ćete raditi. Ali ta jedan klik ne znači da trebate podatke. Tako je, da nekoga treba da ugrožavamo. Hvala vam što ste bili gost Hronike danas. Hvala i vam.
Na prosečnu svadbu u Srbiji poziva se oko 200 zvanica, a troškovi iznose oko 20.000 evra. To kažu organizatori venčanja. Nije onda čudno što su se i pokloni promenili, pa su lampe i umetničke slike zamenile koverte. Ipak nisu troškovi svadbe najveći problem budućih mladenaca. Pre nekoliko dana zacrvenelo se Žarkovo. Nije stadion jedino mesto gde možemo upaliti baklje. Svoju svrhu su dobile i na jednoj prosidbi. Navijelo se za ljubav. Zatim sledi najlepši, ali najteži deo za mladence – organizacija svadbe. Prošle godine bilo je skoro 35.000 proslava, više nego inače, jer je korona mnogim mladencima, ali i restoranima, poremetila planove. U proseku i godišnje u Srbiji bude 25.000, u Beogradu 10. Milanu i njegovoj verenici je posle pandemije najteži zadatak bio pronalazak sale. Nakon same korone, kad se sve otvorilo, bukvalno su ljudi nagrnuli, odnosno mnogo je svadbi koje je bilo zakazano pre same korone. Morali su da ljudi da čekaju, bilo je odloženo i onda su bile ogromna potražnja za salama, restoranima. Zaista nije bilo lako izabrati dobar, pravi restoran za svoje veselje. Situacija ove godine je nešto ležernija, odnosno lagodnija za same mladence, obzirom da nije baš velika presija kao što je bilo u 22. 22. Su bile ogromne gužve, pre svega za zakazivanje restorana i bendova, dekoracija i tako dalje, zato što svi oni koji su planirali 20. i 21. i nisu mogli zbog korone, oni su to obavili 22. Ova 23. godina očekuje se da bude negde na nivou 2019. To znači da su nam u najskorijem periodu, to je april, maj, pa i deo juna, gotovo svi termini popunjeni, ali nakon toga, avgust, septembar, oktobar, tu već ima dovoljno slobodnih termina. Pandemija je mnogim pokazala da venčanje može da se organizuje i za 90 dana, ali sa manje gostiju. Ipak, ako želite da sve bude onako kako ste zamislili, sve se rezerviše i godinu i po dana unapred. Mladenci već sad znaju da treba na vreme krenuti i obezbediti neke stvari, kao što su restorani, muzika, ili ti već u januaru zakazati venčanje u crkvi i u opštini kada se otvaraju knjige i u jednom i u drugom. Mi za dve nedelje mislim da možemo kompletno sve da završimo. Tako da u tom smo poslu. S tim što opet kažem, problem može biti da to nešto što oni žele nije trenutno slobodno. Korona je donela i finansijske promene, teške za mladence. Sada su svadbe do 40% skuplje, najviše zbog restorana. Prosečna u Srbiji sa oko 200 ljudi košta do 20.000 evra. Stanovnici Leštana obratili su nam se za pomoć. Godinama se tiskaju u tesnim ulicama, tesnim autobusima. Mi smo otišli danas tamo i saznali da će tesno biti i nadležnima rešenje. Zabranska ulica 11.30, put koji povezuje Leštane i Kaluđericu. Ovuda prolazi minibus na liniji 313. Za mnoge meštane, jedini prevoz koji imaju. Evo, upravo idem suprugu kod lekara, moram da idem u dom zdravlja u Vinču, a umeđu vremenu, evo sad treba onda stigne, ako mi sad ode, onda moram da idem peške 15-20 minuta dole u centar. Minibus vozi do okretnice u Leštanima, odatle prema Mirjevu. U jutarnjim i popodnevnom špicu obično su već na početnoj stanici sva sedišta zauzeta, a nekada je tolika gužva da je mnogim putnicima, kako kažu, važno samo da uđu. Prolazi kroz Kaluđericu i Mali Mokri Lug. U tim naseljima na nekim stanicama putnici i odustanu od ulaska. Kada je pun, to izgleda ovako, a još toliko ih ostane na stanici. Jedno mi se desilo, nisam mogla da uđem, a par puta se desi da uopšte ne dođe autobus. Kad se vraćam pre podne, na primer, i onda zato moram da idem na 311 ili 6, da ne bi rizikovala da mi ne dođe i onda odužim svoj put kući. Najmanje pola sata treba do prodavnice, nosiš teško, ali prideš sa sto mali busići, što nema ni mesta. Ako se jedan pokvari, slučajno, nema ga, onda ti ne možeš da stigneš na posao nikako, onda je jako teško. To je veliki stres, treba da se vraćaš dole, pa da li ćeš da stigneš za taj 306, ako je on otišao, ti možeš da se vratiš kući. Mnogo je teško. Žitelje Leštana imaju autobuske linije 311 i 306. Međutim, mnogi do stajališta pešače i po pola sata. Zato samo dva minibusa na svakih 40 minuta nisu dovoljna, tvrde sagovornici. Iz konzorcijuma privatnih prevoznika kažu da ovakve linije obično imaju kratku trasu. Privatnici su angažovani na 40-ak minibus linija. Ranije, dok je planski građeno i dok su ulice bile dovoljne širine, mogao su prolaziti i solo vozila i zglobna vozila. Sada se drugačija je gradnja, drugačija su odobrenja za gradnju i sada se pribegava minibus vozilima jer su ulice uže
Bilo koje uvođenje nove gradske linije mora prethoditi analiza opravdanosti uvođenja, odnosno zahtev građana korisnika tog javnog prevoza. Dakle, u ovom slučaju to je stručne službe Sekretarijata za javni prevoz izađu na teren, provere i stanje saobraćajnice kako bi ustanovili koja vozila mogu, koji gabarita vozila mogu prolaziti tim saobraćajnicama i broj putnika, okvirni broj putnika koji bi se mogao uklopiti u ta vozila. Na liniji 313 je angažovana lasta. Iz tog preduzeća kažu da prema ugovoru dnevno realizuju 44 polaska sa dva kombi vozila, a da o svemu ostalom odlučuje Sekretarijat za javni prevoz. Iz sekretarijata kažu da zbog uskih ulica ne mogu dovedu veće autobuse i da nemaju mogućnost da uključe dodatno vozilo, ali da će se tokom izrade budućih planova za javni prevoz razmatrati i proširenje ove linije. Do tada, ovako. Evo ga, upravo ide. Ako mi ode, ja nemam posle 40 minuta. Sve najbolje, prijatno. I da nam uradite ovo. Svi problemi su rešeni, svako je dobio ono što je hteo, tako se činilo na kraju prve sezone. Ali tu nije bio kraj. Šta se dešava u nastavku serije U klinču, čije emitovanje počinje 30. marta na RTS-u? Aljoša Ćeranić, producent i kreator serije, i Mihajlo Verović Vujaš su gosti Hronike. Zdravo, momci, dobrodošli. I pošto ste i prošli put seriju najavili kod mene i ona je bila jedna od najgledanijih na RTS-u, ja vam želim da i ova druga sezona bude takva. Dobrodošli. Nama se učinilo da smo na kraju prve sezone sve ostavili u najboljem redu. Ali, tri tačke. Ali, ništa neće biti u najboljem redu, zato što na kraju te... Za koga? Pa, generalno za sve nas. Svako ko tumači svog lika u drugoj sezoni će naići na neke nove prepreke kroz čitavu sezonu i dosta je nekako dinamičnija sezona i zanimljivija. Samim povratkom Teja iz Milana, koji je gledao seriju, znaće ko je Teja. Teja se dolazi da pomrsi koncert, pretpostavljam, svima, jel da? Pa, recimo, tako je. Po najviše meni, tako da... Koliko će sad da te skrene s puta? Apsolutno. Apsolutno će mi skrene s puta, zato što Aljoša nekako neće znati kako da se izvuče iz tog nekog ljubavnog trougla u koji će da upadne ponovo svojim greškama i svojim ishitrenim reakcijama. Ova serija, zapravo na prvi pogled i prvi put kada smo pričali o njoj pre nego što smo počeli da je gledamo, činilo se da je ovo serija koja će pripadati samo tinejdžerima. Ali se kroz gledanje ispostavilo da to apsolutno nije tako. Jeste, rađena je kampanja više za, da kažemo, mlađu populaciju. Što nije ni čudo. Tako je, što nije čudo. Vidu ko je negde. Tako je i pored njega, naravno, mladi glumci, ali isto tako imate Nikolu Koju i Branku Katić, gde smo imali pre 30 godina Mi nismo anđeli i ponovo ste i sastavili. Takođe imate Cecu Bojković iz Bolje života, sada je opet imate U klinču. Tako da mislim da je serija, što bi rekao Nikolu Koju, od 7 do 77. Jel se to tako pokazalo? Kako reaguju sada, recimo, pošto ti nastupaš? Jel pominju scene iz serije? Pokazalo se da je serija, mislim, po rejtingu zaista jedna od najgledanijih, ne na RTS-u, nego u čitavoj zemlji, i da je ona prevazišla mnoge i strane serije i ona prevazišla sva očekivanja. Da, stvarno smo postavili ozbiljen uspeh sa serijom. Naprimjer, evo, kao subjektivno kada gledamo, ja često idem van granica Srbije i imam nastupe i pevam i svašta nešto. I to su uglavnom neki mladi ljudi koji dolaze na moje nastupe i koji me prepoznaju. Međutim, kad je serija izašla mjesec dana nakon toga, kad se već jako zavrtela i sve, meni su stariji ljudi, ali kad kažem stariji, to su, znači, ono, od 50 plus 40-50 godine, ljudi koji već imaju svoju decu, znači za koje ne bi očekivao da znaju ko sam i da prate moj rad, čujem onako viknu preko ulice Aljoša ili nešto, tako da po tome znam koliki zapravo... A ti to sad malo smeta? Je li to malo sad problem kosi se sa onim? Ne, to je meni zapravo idealno, zato što ja za sebe smatram nekako da sam dosta univerzalna osoba i da nekako volim tu svoju kreativnost univerzalno da raspodeljam. Tako da ja tu u ovom slučaju to glume. I jako mi je drago da je neko dosta stariji od mene uspeo mene da prepozna po nečemu što sam radio. Tako da mislim da je to jako, jako zahvalno. Koliko imamo epizoda u nastavku? 30 kao i u prvoj sezoni. 30 kao i u prvoj sezoni. Ja ono što sad moram da pitam.
pošto je negde sad očekivano. Visoko ste skočili, vi sad morate prevazići sami sebe. Mora da ste ozbiljno radili. Jel možemo da očekujemo i nastavak sezone? Mislite druga na treću, da kažem? Tako je. Pa vidite, imamo postavljen, da kažemo, taj to se zove storyline koji je već razvijen za treću sezonu, ali prosto još uvek ne mogu da dam informacije kada bi se realizovalo. Ko zna šta ćeš da radiš u drugoj sezoni? Nisi dobar 100%. Nećeš izaći iz tog trougla. Dakle, da ponovimo samo još jednom, da ja ne pogrešim, 30. počinje, tako? Tako je, 30. počinje. Svi se radujemo i jedva čekamo. Srećno, vidjet ćemo se u veđu vremenu. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala puno. Hvala vam. Hvala. I za kraj vest koju smo upravo dobili, najmanje 8 osoba lakše je povređeno u strogom centru Jagodina kada je na trotoar kasno popodne pao lim sa jedne od zgrada. Pretpostavlja se da je uzrok jak severozapadni vetar koji je na momente u Pomoravlju imao olujnu jačinu. Svi povređeni pregledani su u službi hitne medicinske pomoći i službi urgentne medicine Jagodinske bolnice i uglavnom je reč o posekotinama i lakšim povredama. A samo jedna starija žena zadržana je zbog dodatne dijagnostike. Lim je pao na najprometniji trotoar u centru Jagodine u trenutku kada je na njemu bilo mnogo ljudi. Više u našim narednim informativnim emisijama. Ovo je kraj današnje emisije Beogradske hronike. Vi ostanite uz RTS, a ne sa vama sutra i vidimo se u četvrtak. Doviđenja.